Srbija je duboko i strateški posvećena pristupanju Evropskoj uniji i to je ono što nova vlada jasno kaže svima, uključujući tu i Rusiju. Rusija je veliko tržište za nas, obavlja se velika trgovinska razmena sa njom. Takođe i naš narod je tradicionalno, kulturno i religijski vezan za Rusiju. Takođe, Srbiji su potrebna nova radna mesta. Očekuje nas rast od 3,5% u 2018. godini i zato mi treba da budemo odgovorni prema svim građanima i održavamo naše veze prema Rusiji, jer je to važan izvor tog rasta.